Zabava na Copacabani nikad ne prestaje, čak i jedan dosadan kišni i vetrovit dan može biti zabavan ukoliko je tu beach volley. Dovoljno da pozovete samo nekoliko drugara i zabava na pesku može da počne. Pa, mislim, suštinski kad su ovakvi uslovi gde imate plažu koja je preko 100 metara širine, koja je ovakva kakva jeste, da vidite da su praktično svugde odbojkaški i futbalski tereni, onda vam je jasno koja se dva sporta najviše prepliču. Fenomenalno je zaista s te strane, svi mogući uslovi. Ovde smo se trudili, ovde preko puta je odbojkaška kuća u kojoj smo bili, koju ste imali prilike i da snimite, gde se dočekuju gosti, dočekuju partneri, oni koji su uglavnom prave se priče ili pripremaju za ono što će biti neke buduće saradnje, a ovde se suštinski sa njima druži kroz ono što je naša zajednička pasija, to je odbojka. Pa jesu, meni se možda čak malo i ne sviđa zato što su po znacima navoda pre dobre, ali u principu mislim da je jako važno doći s jednom jasnom idejom, a to je da se olimpijske igre osvajaju tako što se to želi i što se zbori za svaku loptu do kraja, od početka do kraja. I to je ono što devojke jako dobro znaju, nije grupa ni malo laka, mislim olimpijski turnir generalno ženski je mnogo teži, mnogo, mnogo teže je bilo kvalifikovati se na ovaj turnir nego na ovom turniru postići neki veliki rezultat. Ali za ženski turnir to nije slučaj, u ženskom turniru ima 6 izuzetnih ekipa koje će se boriti do posljednjih, bit će jako teško, ja ću danas ići da gledamo utakmicu sa Amerikankama i ostaću posle da gledam onu koju igra i Rusija, tako da vidjet ćemo. Dug je put do vrha. Hvala puno, vidjet ćemo se i ovih dana. Sad... Što vidiš, to apsolutno ne smeta, ni najmanje. Pa i naši igrači igraju po kiši, tako da neće biti ni prvi ni posljednji put. Suštinski, druženje sa sponzorima ili sa partnerima iz ASICS-a, iz japanske firme proizvođača odbojkaške opreme. Malo se zezamo ovde, iza vas je Randy Stoklos iz para Stoklos-Smith, koji su verovatno dve najveće legende odbojke na pesku. Mauricio Lima, njihov dugogodišnji tehničar, osvajač dva olimpijska zlata. Liza Bracht, koja je takođe olimpijski vicešampion. I naravno oni. Imamo ovde još dosta onih koji rade, koji su tu i u komisiji sportskoj, ovoj u kojoj sam ja sekretar, Julius Brings, olimpijski šampion iz Londona. Bila je tu i Jackie Silva, olimpijska šampionka 96. iz Atlante. Očekujemo da će doći sutra i Žiba. Muvao se tu i Dante, šta ti ja znam, bilo je još dosta igrača. Uglavnom, 15. imamo ovu glavnu prezentaciju, ali u principu prepodne imamo klinike sa decom. Posle toga deca igraju turnire, trudimo se koliko možemo da približimo odbojku na pesku ljudima i da onda posle toga odu u onu arenu tamo, kao što vidite, 12.000 ljudi, koja je do sada uglavnom je bila popunjena kada su igrali brazilski parovi, nešto možda malo manje kada su bili drugi, osim kada su zaista interesantni mečevi koji se gledaju svugde.